Prirodna komora uvek ima najsvežije podatke, ovo su podaci od pre dva dana, ne, od juče su to podaci. Ono što je sigurno da je zasejano negde oko blizu 400.000 hektara pšenice, da se očekuje rod minimum od 6,2 tone, da se očekuje negde da će se ukupno biti negde oko 2.200.000 tona pšenice. Svi znamo da je potrebno nama za domaće potrebe negde oko 1.200.000 tona, ostatak je znači za, će biti spreman za izvoz. Što se tiče izvoza, on je nešto malo manji u odnosu na prošlu godinu, ne manji nešto, nego je manji za neki 30%, ali svi znamo zbog čega, jer prošla godina je bila takva turbulentna i ova ništa nije bolja, ali prošla godina je bio tako početak rata i jednostavno borba za i ogromna tražnja je bila na tržištu. Sve države su htjeli da naprave zalihe. Što se danas reperkutuje negativno iz tog razloga što baš sam gledao sa berze neke informacije gde mnoge zemlje u Evropskoj uniji tako imaju velike zalihe, imaju velike prelazne zalihe pre žetvu, a svi znamo da će žetva biti barem na čak i veća nego prošle godine. Prema tome, tu je taj vakum nastao između zaliha, između dobrog roda i jednostavno problem koji je nastao, koji je bio prošle godine, to je bio logistički, ove godine u neku ruku je rešen. Iz tog razloga sad nemamo tu tražnju na tom nivou i nemamo problema u transportu. Međutim, za nas je ozbiljno problem to što je naš, da kažem, izvozna luka i naše, da kažem, najviše se izvozilo preko Konstance, tako da, a Konstanca je normalno sa ukrajinskom robom prenatrpana. I cene koje smo mi imali tamo za pretovar naše robe su bile na jednom dobrom ekonomskom nivou, međutim danas je to nerealno. I iz tog razloga ja vidim neke male probleme, međutim naše tržište je fleksibilno ili nije ono toliko veliko, roba se okreće ka drugim destinacijama, ide prema Italiji, prema Evropi i to nekim drugim vrstama prevoza i očekujemo povoljnije da kažem stvari koje će se dešavati na tržištu, na globalnom tržištu. To je najbitnije zašto pšenica je berzanska roba i nažalost, ono da zaključim, da je geopolitika, odnosno politika svetska, je pšenica postala, da kažem, na neki način kao i nafta, postala je sredstvo za borbu u ostvarivanju ciljeva na geopolitičkom nivou.